Znači, sajde da vas pitam. Gde se kupat? Kod brane. Aha? Kod brane. Kod brane? Da. Tamo iza? Da. A zašto se ne kupate ovde? Pa, zato što možda puste branu. Puste vodu? Da. Puste ovu zavojsku vodu? Da. A ako ne bi mogli da se kupate ovde, gde idete na drugo mesto? Jete li vam grad? Babušnjec sad, Dimitrov grad? Pa, ponekad. A se ljutite što ova voda sad baš tokom leta? Da se vi kupate na Nišavi inače? Da. Ona se sidi, ajde ti kaže. Da se kupate na Nišavi? Da. Gde? Tamo, na Petom Brzaku? Pa, od preda. Da, a sad? Sad ne. Sad ne možete? Koji ste razred? Sedmi. Sad ću osmi. Da. I gde idete tamo iza ovoga? Gde, ne, gde je Nišava? Tamo gde su oni, ono deca. Pa na dolu. A pa tamo idete dalje? Prema Poljsko Ržani ili? Ne, tu gde je ona žuta. Pa gde ima tamo voda? Pa ima voda. Ima gde, gde da se skače i sve. A tamo se kupate? Da. A u Nišavi? Pa i u Nišavi, ali van ovoga gde je? Da, da. Kad se kupamo, pazimo da ne uletimo u bramu. Da. Dobro. Hvala vam.